slavili i ta situacija, objavili istoriju. Ispada kao da su se oni, slaviš da su se riješili Viktorije. Viktorija je zakazala da abortira. Uspjeli su kao šatro da prevare sve nas, da prevare našu televiziju, da se izvuku iz ove cijele situacije. Izvukli su svog sina, prebacili su ga u Švicarsku. Sad je opet sin njegov pod njegovom palicom. Aha. Sad on opet može da opet snime. Njemu govori s kim će da se zabavlja, ako će da mu bude partner, određivat će mu tata opet život. Moguće da će dobiti po glavi zato što vidiš što me nisi slušao. Jesi vidio kako ti se ovo desilo? Znaš šta, samo ima jedna stvar, Milane? Mislim da ovo sad sve što pričamo, ovo što si ti iznao, mislim da uopšte nisu njegova porodica, jer on je tamo rođen, koliko sam razumela, njegov otac je tamo koliko već dugo. Mislim da uopšte nisu shvatili ozbiljnost ni ove televizije, ni ove države, ne znam da upoznaju zakone ovdje i šta i kako. Gledajte ovo sad! Slušajte, šta je problem? Zašto ti uzmano problem? Nije ti niko rekao da on igra kolo, nego da je raspoložen i vi sad. Jebote, kakvi ste bukvalisti. Nije plako na story i govorio Viktore, volim te. Vi sad pričate o veselju kao da Marko igra kolo na storiju. Ma ja nisam ni pomenula to, to me voli umo, ne zanima me. Ja sam rekao ovdje prije pola sata, civilni sektor, ovo svača vrlo naivno. Oni mogu samo prevariti sebe i dobdele murje, ništa više. Da, to su pravo. Ljudi, njihov plan je bio samo da ga izbave odavde, a ne da bi ona abortirala. Oni imaju svoj plan, taj drugi, ako ona slučajno ne abortira, ako su sa devojkom koja je bila u 8 mjesecu čekali da bude, prođe 8 mjeseci da bi nešto uradili, njima nije bitno da li je ona mjesec dana, dva, tri. Znači, njima je plan uspio da on izađe odavde. Nažalost, zbog situacije koje su se dešavale našim ovdje zadrugarima, koji su izlazili odavde zbog takvih stvari, njima je upalio taj kliker i to je bilo u njegovom čaletu plan. Jer je on razmišljao kako da ga izvuče, šta da uradi. O, vidi sina da je u problemu, vidi sina. A, imam još drugu neku teoriju da je on, da ima neki strah prevelik od svog oca. Ko zna šta njemu otac? Njegovog oca produkciji su potvrdili njegova supruga i njegov sin Mario. Zamisli, to je organizovani kriminal onda. Da, imam ja pravog čoveka za njih. Znaš kako? Nastavi ti, Stefane, pa dobro, šta kupala? Ne, to, nego ona sad ima pravo, ona ima sad pravog čoveka. Sad si imaju, da. Pa ne, pravu osobu za takve stvari. Eto ti je u stomaku. Ne, Milane, neću ja, ja više ne znam, ja ću da poludim životem. Evo. Karić, vas ti. Negde mislim da ima ogroman strah od svog oca, da ima strah možda. Možda se on baš ovako, opet kažem, ne tražimo prodanje za njega niti bilo šta, što se tiče Marka. Zna kako je prošla ta možda neka devojka, ne znam ni ja šta, zbog njegovog oca. Zato što je možda njegov otac bio taj koji nije želeo to da se desi. A znaš kako je rekao? I onda je možda on time, iz svog straha, iz svog besa, želeo nju možda da zaštiti svog oca, da ne napravi neki... Sve je to okej. Ko zna? Ne bi ja rekla. Da, oni misli samo dobro. Dobro. Dobro je. On se kurčio sa svema. Kada se ove posla smrtomce, da se misli da niko neće gošta saranu. Ma njih boli... Jo, Čomi, on je lud. On je lud. To je krucijalna priča. Sakrana, alo, Čomi, svrha njegovog plana je bila da pobegne odavde. Da ode. Milane, a ne da se ode na sakranu, jebote. Znaš šta vidim da i Miće i mnoge ovdje smatraju? Da kad su oni lažirali smrt, da su oni lažirali smrt za Dovljeka. Da čovjek... Pa ne bravo, ne priča. Pa nije to tema. Nema da on lažira smrt dok Marko izađe napolje. A kad Marko izađe napolje, koga je? Drži vodi, drži vodu. Šta hoće kralju? Već dađe kad doće... On misli da je on sad lažirao svoje. I sad je mrtav za sve vijeke. Ide na drugu galaksiju. 4 dana će mu biti za... Razumiješ. A naravno da je lažirao smrt samo dok sin izađe napolje. Bravo! Koga jebeo će se saznat ili neće? Ali nije on bio kod tetke svoje u Mirovitici, nego bio na televiziji da će to izazvati sa vanje stvari. Miću, to njih ne zanima. Njih ne zanimalo samo da on preće granicu. Pa normalno je da ona ne rodi. Bolesni, glupi, bolesni će... Bravo, dobro je pričalo.
Mićo, samo taj 3, 2, 3 dana da on može da ispali. Ja, Milane, mislim da se on i prije ulaska ovdje, da on kada se sa ocem konsultovao, sigurno se konsultovao, da su možda razgovarali i takvi kakvi jesu bizarni. Ne o trudnoći, Milane, ne. Baš je on znao da će on sresti Viktoriju. Ne, trudnoća, Milane, ne. Ne pričamo to, nego moguće, ako njegov sin nešto uradi, ovo i ono. Jel vidiš da se oni teoretičari zavjera ozbiljni, da su spremni na sve. Ne trudnoća, o tome ne mislim uopšte, ako me kapiraš. Bitno je bilo samo da ovaj ispali. Da ne bih, viš da su bolesnici. Jel imate mozga i u jednoj situaciji ozbiljno? Nemo srce isto, nemo si kopira tako. Moguće, Mićo, ti si se 9 mjeseci snebivao na stavove tog lika. Što i ovo ne bi bila stvar u kojoj ćeš se snebivati? Kad je bio odmjeno binača Marša Značića, o njemu se priča najbolje vas, 90%. Je tako bilo? To je rekao i Filip Car. Je tako bilo? Jesi! Ovo je znao da će neko neko... Ne, evo ja sam znao da je to monstrum, šta je problem? Pa dobro, ti imaš te znao... Da, a sad vi kao pametete, šta ste vi kao pametete? Ja sam rekao, Ličo! Pa i ti si u trojici hvalio Dalilu ko uzornu ženu, ovo je kritikuješ sada. Ja sam rekao, Ličo, da on moj zarađenje, ovo je reality, ono ste meni, ja ti učesnika i tako dalje, tako dalje. Onda ne možda ti kritikuje. Ajde, čujemo Dalilu. Dalila, samo naočare, molim te. Dobroveče, Dalila. Dobroveče, Milano. Evo, čula si sve i svašta, a najbitnije si čula od mene.